Dobro večer i dobrodošli u još jedno izdanje Let the Games Begin. Sa nama večeras u društvu Doberman, Kimi i naravno drug Boban. Ja sam Grim Reaper i Let the Games Begin. Odličan uvod. Dominacija. Ja idem ipak na fakultet, ja moram to da znam. Ko ste mu vi, drugovi sa fakultet? Školuje se čovjek. I opet spektakljujem. Kako spektaklju još piše da si u timu sa... A dok se završi runda, sad, pa ćeš sljedeći ući. Dobro, traje još 2,5 minuta. Couldn't take the pressure. Sam veselo. Ajde. Nije valjda ja tražim jebno. Ja tražim i ti Kimi, na njih dvojicu. Ajde da ih bre... Ajde da ih pronađemo, ajde bre! Ajde da ih pobijemo. Da ih pobijemo sve, bre! Šta mi gledaš pa? Bre! Šta si izbagovalo, jedi govna? Ne izbago, nije se izbagovalo, nego... Ja sam propao zemlju, čemu je što sam? Propao si u zemlju. Da! Kako ti je to pošlo za ruku? Vero mi, dobro si se sakrio. Da, vero mi, odlično si se sakrio. Dobro. Čekaj da kreće ovaj log. Čekaj, ne može da propadne u zemlju u kući, znači ovdje negdje. Čekaj, sad je zaglavio se sad. Ajde. O materinu! Čekaj. O pičku mater. Ne mogu da verujem, da. Ja. Tačno tako, brate, dupla kola, jedan na drugi. Na drugi. Ubio si ga? Da. Koga si ubio? Nemam pojma, nekog si. Mene. Jebem ti vrata, gdje se zaglavio ovdje, pošli mi. Osim joj, ne možda prođeš. Ne mogu se prođeš. Aaaa, jebem ti, mate. Dobro, okej, ovdje neko bio. Što se smije? Imaš sad, majke. A? Šta ti sad snimaš uopšte? Pa ne znam sad, snimam kako gledam u vrata. Sad ću da se ubijem i da snimam te. Kako sam se zapao, brat, u zid. Ja mislim da sam ja dobro sakriven. Da sam se dobro maskirao. Maksirao. Znaš što, gdje mislim gdje je? Ne znam. Poruši, pa nemoj da kažeš gdje je. Poruši ovaj to, tu. Mene kažeš? Da. Samo sruši, ako nije tu onda je možda gore. Na 100% bre, pa znam. Gore, nego niste odmah gdje. Kao zna gdje si, nego folira. Mene pa, došao sam brate do onih kanta gore i mrzalo me da tražim. Ne može te gore baš tu da te mrzalo. Ja mislim brate. Recimo ovako. Druže Bobana, ti vidiš gdje sam ja? Znam gdje si. Reci koliko dobra fora. Moja da im posljedija. Idem ja po vodu. Druže Bobane! Druže Bobane! A jesi se dobro zaštekao, majke ti ga nabijem. A jebi ga, inspiracija radi posao. Ne. Nemoj sad snima. Opa, vidi ga, vidi što te gledam, ima tu, gdje ćeš bre? Znaš da nije gore, jebo. Imaš još minut fore, brate. Ono nema šanse ga naći, sad ne mogu da izađemo do ikan. Jebi ga, previše sam dobar. Dala te ocinkarim, brate, da li će on stići do tebe? Nemoj. Neću stići, nemoj. Ocinkarik u posljednje 3 sekunde. Nemoj da cinkaš uopšte jer onda će znati, razumiješ gdje i kako, ovo neko ostane ovdje. Nemoj, džabe da me cinkari, da te cinkari, da izađemo dobro.
A znam, ali onda će se znati gdje poslije da gledate sad. A, to je. Jebi ga, ako on bude, tebi je džabe onda. Da. To nema veze. U što udaraš, majke ti mile to? Molim? U što udaraš? Ja, u stubići. Koliko helta imaš ti? Ja? Da. E, mnogo, meni se ne troši kad pucam u ovo, šta je bro? Ozbiljno? Ne. Ajmo onda. Nema da pucaš u to onda. Pa pucam, džabe. Pa nije, ne može da bude taj stub, brate. To, to ne može. To je deo mape. Yeah. Prof spin. Jebik. De, baš mi interesuje. Pokazat će. Nije. Nije. Ja, ja ne mogu da vrlo. What the fuck is this? Pa sad ti ja tražim. Evo, sam... Sam si izbagovalo, brate. Blame. Ne znam ja de. Brate, možeš sačekaš 17 sekundi. Da. Pišu ti gore. Da, da, žmurke mrtve. Ja ne piše ništa, piše samo prop swim. Pa sač... Peekaboo! Ok, let's go! A, viš da je neko ušao. Ko je umrao? Ja, sam ne zato mi zakidaju Helti kad pucam. Pa to je fora. Jebo mu ja makar. Čekaj, ko traži sad? Toma. Steks, ja i ti se krijemo, toliko? Da. Ujebo. Sakriju. Bez Helta mi ostalo gledati. Jebi. Nisam znao da se oduzimo help. Što piše Hunter su mjesto prop swing. Sad, ko se traži? Ja i... Ja. Kimi. Da, da. Kimi kreda, Kimi. Snimam. Uđi na server, Filip. Kako? Pa nemoj, pa to i svijetu se sve prije. Uđi da se krije. Pobroj, sad ću... Pobružujem bananu, dopim. Ona mapa je bolja na veće, znaš. Šta? Ona mapa je bolja. Koja? Ona po onim kanalima tamo. To je manja mapa, brate. Ono si. Aj, kako veća nas četvoro samo, jesi normalno? Čekaj, ova vrata su otvorene, si bio? Ja sam zagavio. Tek sam ušao, ja ću da ovo desno ti levo pregledam. Jao, jao, kakav. Svijel, brate. Iskustvo. Zaglavio si se. Vidim. A ne znam kaj, da može se prebaći prvo lice. Ili samo može streći? Mislim da na desni klik može se prebaci. Ne, ne može. Joj, brate, glupo mesto, brate, jako glupo mesto. Eh, ovo je malo zeznuto sad. Zato što ne može da ima tri ormara. Ne mogu da ima tri ormara. Ja, brate. Ko ne spomni vremena, jebi ga. Sad se krijemo ja i Kimić. Da, da, da. Da ništa, samo čuti. Znaš? A? Ako počneš da pričaš ti, ja sam ga najavio. Dobro, neću da pričam. A ne kažem tebi. Nego kome? A tu. Ako ko počne da priča? Samo ti. Ako budeš zucan, najavio si. Ko? Šanim se, šta je stvarno. A, kažeš u razviru. Kontam, kontam. E, pričam tebi, rekao sam ti sve najgore. Stavim se. Jeste krenuli da tražite? Ko to lomi stakliće, mrtvi? Nije pojma. To boće je udarao stakle. Ja, što si se pomerio, brate? A nisam video. Sam te našao, jesam, a. Jesam, ali jut. A jesi gubio? Ili si ga sam našao? Moj IP. Nema veze, može da suđe. Samo kopira IP. Jesi gubio doma? Kim je se živ ti? Tako sam mu pobegao, znači to je strašno.
kroz toge sam mu prošao. Boban, he's dead. Ne mogu jer ovo sanje. Pa ne može tako to da si... Čekaj sad, ja sam uspio da se sakrijem, šta? Pa jesi živ ili mrtav? Ja? Da. Ja sam živ, još sam pobegao, strašno. Odlično. Imaju još 3 minuta, fore. Mislim da će nas pronaći, brate, 3 minuta mu je dovoljno. Jebote, death pa. Help me. Što ste čuvali? Metal. Heavy metal. Trče kanti. To se čuo. Ja, jel igramo i dalje, a? Da. Ne znam ko je Juri još, ko ostao živ kod njih. Nema pojma. Samo Tomazi. Krim Reaper. Izbagovani plafon. U redu. Da ti im sada negdje. Znači, jedva si me našao. Ne, putao sam, brate, vidio si, ali ja sam odustao na kraju. A ne znam zašto sam se pomerio. Sustajte. Sisajte ga. Slaštari. Sad jurimo ja i Kimić. Ček tamo dok je ovaj blue black screen da edujem Filipa. Ajde. Vajte, ne kapiram, zašto kad izaberem nešto ne mogu više ništa da radim? Zaglavim se. Kako koja stvar, ako je prevelika, zaglavim se. Gledi govna! Gravity kill, what? Kako se uspred umreš? Fuck off. Ja sam umro isto. Izašao ja. Rage quit. Sad će Phil dođe. Rage quit. Ček, šta se ja krijem sad sve? Da. Šta se ja krijem? Pa ćemo Minecraft malo da peglamo, a? Pa ne znam. Pa nema niko Minecraft. Svarno? Šalim se. Imaju svi. Pa brate, jevo. Peglamo neki dungeon vamo tamo. Nema niko original. Nijem ja. Svarno? Nije, mogu da podelim original, nije više. Kako možeš da podeliš? Zato što imam hakovan. Hakovan original? Da. Koliko para trebaš? 200. Epo, da, ako možemo da igramo, onda ajde. What? Ja na ovom kompu ne mogu da igram Minecraft. Što? A kako ne mogu onaj Minecraft da igram buga mnogo. Na onom mogu. Šta prviš, slab PC ili? Da. Da jebi ga. Pa ako hoćeš, kad budem snimao, ako hoćeš da i ti igraš. Snimam. Ok. Hunger the Games. Stefane, zašto snimaš? Zato što igramo još uvijek. Uđi na server. A nisi mi rekao kako se ime menja. Na rev.ini. Sad. Kako? Rev.ini ili ne mora da ima .ini. Kako se zove? Gdje je to da nađe? Ovo je sviđa se instalirana na idiota. A šta si rekao, Stefane? Šta si tamo ti instalira na igrica 1000. Gdje je onda? Rev. Rex. Rev. Tako se zove file. Nema. Ima. Redist, realist. Nema, evo ušao sam... Ne folder, file. Nema, ima Lumia, emu, readme... To otvori. To je! Lumia. Luma, emu, otvori to. Kako si glupa, mrz, razmišljaj malo. Neću. Ja da li mislim treba peglama heroja? Pa ja to mislim. Šta heroja? Heroes Might and Magic. Kako se ne? To nije sranje, uopšte. To što ti ne znaš da igraš ne znači da je sranje. Nisam rekao da je sranje. Nego šta si rekao? Ne znam, ima više šta je rekao, vidi da je glup.
Nije bez veze igrice, evo skroz u... cool. Vidi ga po... Juri pur! Čekaj, ko je da, gola kanta? A ti si... Ja sam da si potrošio nešto kanta na to. Je, znaš šta bi mogli sad, posle ove partije? Death Run. Ajde, Death Run. Ajde, u stvari kraj posle ove, ne mogu sad ide nešto voting. A to ajde, ti disconnect, brate, i cepi. Ajde. A nemoj da snimaš. Kraj, pa kraj je deo. Sad evo gaš.